Čega je grad kao fizički, ali i duhovni prostor toliko važan u vašim knjigama, pesmama, životu? Pa nemam pojma, da moraju naći negde da žive. A sad opet, s druge strane, nekako možda u vreme je sve manje gradova. Nekako i ti gradovi se raspadaju pa se ponovo nekako sastave. Pa eto, to je jedan doprinos. Kao neka mala trenutna fotografija lična grada u nekom momentu. A posle se on menja. Baš u toj knjizi Logika reke, pruge i otpada ima jedan opis Višnjićeve ulice i koja mi počinje nekako ta knjiga i sad kad šetam tom ulicu, ona već sad izgleda potpuno drugačije, a knjiga je objavljena pre manje od 15 godina, tako da je to baš možda je i to smisao pisanja da ostane neka kao taj dokument o gradu malo drugačiji. U vezi sa tim promenama, sa tim menjanjem grada je i to koliko možemo u stvari povući paralelu između duha grada i kulture koja se promoviše, koja je aktuelna. U stvari, koliko je Beograd počeo da liči na kulturu koju nam serviraju mediji? Pa ja ne znam, pošto ja sam isključen iz medija, nemam televizor i ne gledam to i uvek sam smatrao da kultura nije nešto što je društvena stvar. Mislim, jeste društvena stvar, ali nije. Znači, kulturu prave ljudi i to najčešće pojedinci. Sad, do mene kao da stižu neke daleke informacije šta se dešava u tom nekom svetu i ko su ti neki ljudi, ali sve na nivou neke vrlo plošne, pljosnate informacije, kao neke makete od kartona. Tako da zaista ne mogu da kažem šta je ono što je, recimo, za 99% ljudi aktuelno ili šta čini njihov život, ali lični život koji vodim i prijatelji s kojima se družim i s kojima sarađujem nešto ili pravim nešto, mi smo u velikoj meri izvan toga. Prosto mislim da je došla jedna novo doba, a doba je tako da je nekako ogoljen, ajde da možda teško reći, ali taj idiotizam vremena je ogoljen i onda nekako zapravo na svakom je apsolutno lična odgovornost kakvoj će se kulturi izlagati. Ako se izlažete ovakoj kulturi, sledit će s toga jedna vrsta posledica. Ako se izlažete drugoj kulturi, druga. I sad sve to ima i svoje dobre i loše strane i na neki način sve se pomerilo u pravcu te neke lične odgovornosti za sobstven kulturni život, a onda to posto utiče i na život i ostale aspekte života. Tako da, prosto, ne znam, nekako neće više niko da nas vodi, onako kao, niko neće da nas nekako fino usmerava ka nekim finim stvarima, nego ćete morati na teži način da dođete do njih, nekako, radoznalošću, ne znam. A kako je onda umetnik u takvom kulturnom okruženju, koliko on gubi, a koliko dobija tom doslednošću ili autentičnošću svog izraza? Pa, ja ne znam sad, možda pogrešno parafraziram, da li je Thomas Bernhardt ili neko je tako, neki od tih Austrijanaca je rekao da je on potpuno protiv podrške bilo kakve umetniku, zato što tek onda on je na nultoj nekoj tački kad može nešto i da napravi. I nekako slično tome i se kreću moje razmišljenja. Zaista ne želim da bilo šta što napravim ili bilo šta u čemu učestvujem bilo uslovljeno nečim s polja. A tu čak mislim i na novac i na neke druge stvari. Zato što
onda se postave ta pitanja da li meni stvarno stalo da radim to, da li meni stalo da uložim svoje vreme, moj novac, recimo, u to, ili tako dalje, tako da, ovim golubovima nije odgovarala ta moja ideja, tako da, nekako... Ne treba uložiti novac. Da, to je čista situacija nekako za nekog ko hoće bilo čime da se bavi. I to ne mislim čak ni na samu umetnost, nego na skoro bilo koju delatnost kojom se ljudi žele da započnu da se bave. Znači, sloboda stvaralaštva ipak kroz neku vrstu nezavisnosti ili odvojenosti od bilo kakvih društvenih, kulturnih tokova. Da, mislim da tu opet nema nekih pravila, naprosto ja bih se osjećao loše. Sad zamislite tu situaciju, neko vam da novac, da vi onda morate nešto da napravite. A dobro, okej, jedno je kad radite za neku platu, neke stvari koje su, da kažem, predmet vašeg intelekta, rada ili tako, ali sad zamislite da vam neko da novac da napišete roman ili da vam da novac da, ne znam, naslikate sliku ili da napravite pesmu, sve se ruši od onog momenta, vi ništa više u stanju da uradite ništa. Mislim, ima ljudi koji jesu neki zanatlije, u tom smislu možda i mogu, ali moje iskustvo je da ja to ne bih bio u stanju da radim, tako da mi odgovara ovako neki taj moj paralelni sistem, slobodni ljudi, hod. Prijatelja s kojima onda nekako je sve na nekoj zdravijoj osnovi. Prosto se osjeća neka radost dok radimo stvari, a ne neka sad uslovljenost bilo čime. Kao sad, eto, moraš do tad da nešto napraviš, pa to ne ide tako nekako prosto. A dobro, shvatam da je to retko i da treba to, puno treba da se bude skromniji čovjek i tako da opet... Neka druga vrsta kompromisa u stvari. Pa čak ni ne, evo, razvija se tehnologija. Ranije su kamere bile ovako velike, a sad su ovo licne, a opet su HD, onda ne znam, imate i te snimače. Znači, vi ste u stanju da imate neku produkciju čega god poželite za relativno male pare. Tako da zapravo jedno je čudno vreme. Nema čovjek više izgovora da ne radi. To je opet proizvod ovog novog vremena. Mora da se stvara. Pa mora da se stvara ko to želi, ko ne želi, ne mora. Dobro, sad kad govorimo o vremenu i o tim društvenim okolnostima u kojima živimo i radimo i stvaramo, ističete da Jarboli stvaraju ili ostavljaju muziku koja će u budućnosti biti vrlo rečit dokument o vremenu u kojem je nastajala. Da li to znači da verujete u angažovanu umetnost ili recimo u moć umetnika da menja stvari? Pa možda samo na ličnom planu. Ne verujem. U druge, ne samo u sebe. Ne, samo u sebe, ali opet nekako... Ovo se sve svodi na to, ljudi potcenjuju vrednost pojedinaca. Zato što to kad se priča o nekom kao opštoj situaciji u bilo kom društvu, uvek se sve svode na neke imena i prezimena koji su nešto napravili. I sad, na tom nivou mene to zanima. Znači, Jarboli mi pravimo muziku i smatram da su zaista dosta dobri dokumenti vremena. I ona pomaže nama i našim slušalcima da nekako imamo neku komunikaciju u ovom vremenu i da nekako proverimo neke naše, onako, gde smo u stvari. A opet niko od nas ne želi da sad napravi neku opštu dominaciju tih naših ideja. Nas to uopšte ne zanima, nego nas i dalje zanima to da mi radimo, niti da nametnemo bilo šta nekom, nego prosto radimo to što mislimo da treba i kako se osjećamo i to onda funkcioniše, eto, već 20 i više godina, tako da je to opet jedan dokaz da to može, tako da.
Vaše knjige, pesme, crteži nude svet oneobičen i šaren i apsurdan i istinit u svojoj osjećajnosti. Da li je takav svet u stvari jedan otklon ili neophodan balans za život u stvarnom svetu? Pa ja, opet, nisam siguran do kraja šta i kako je, ali možda su te knjige neobične, ali za mene i ne toliko. Dosta je tu, to je sve nešto što je za mene stvarno nekako. U vašoj glavi. Nisam ja toliko imaginativa, nemam takvu maštu da bi mogao da napišem nešto tek tako izmišljeno. Zapravo, moje knjige nisu fikcija, nego su više tako dokumenti. Pa sad jesu čudni, ali opet neko treba da primeti tu stranu života. Koliko je taj konstruisani svet stvarniji ili taj svet koji živimo u sebi zapravo stvarniji od ovoga sada i ovde? Pa dobro, to je sve stvar nekog finog balansa u životu. Vi morate, vi sad niko vas ne pita, prosto morate da funkcionišete u oba ta sveta. Možete da probate da onako umanjite jedan od dva sveta, ali onda klizite ili u neko ludilo ili u neku onako sterilnost života. Tako da to je... Svaki čovjek mora da to izbalansira u sebi. Sad možda su te knjige neki moj pokušaj da podelim to sa drugim ljudima. Meni je važno da ostvarim neku vrstu komunikacije u stvari. I inače ne bih pisao da nemam tu želju. Iako se neke od mojih knjiga teže čitaju, ima razlog i za to. A razlog je taj da sam ja primetio, to je verovatno zbog pojave interneta ili nečega, sve mora nekako da bude, tako je doba prosto, došli interaktivno. Nekako nije ono da ranije su, bilo je manje knjiga, onda je pisac bio neki kao iznad glas koji sad svoju neku mudrost, znanje ili duh svoj tu izbacuje na taj papir. A za uzvrat, nekako je taj čitalac uvijek bio jedan onako poslušni džak koji... I morao da sledi. Pa da, onda sedi i čita to prosto i onda tako, eto, nešto razmišlja. I meni, sad paradoksalno da iako se promenila ta, znači sad sve je tako internetski, interaktivno i već... Znači, logika reke pruge, moja prva knjiga je ispala takva, interaktivna. A onda sam vremenom osvestio ovo o čemu govorim, pa sam se trudio da je moja posljednja knjiga, Klara i leksikon minimalnog života, da se vrati na to. Znači, to je jedna knjiga koja će čitaoca malo da žulja, neće on tu baš tako udobno da sad sedi i da čita, zato što ću ja da ga malo i vučem za nos. Ali, opet, s druge strane, će možda ostati neka komunikacija drugog tipa. Nekako... Mislim da je to dobar pokušaj. Naravno, to je jedan samo moj pokušaj i ne mislim da svi treba to da rade. Klara i leksikon minimalnog života, znači to vučete čitaoca za nos, u stvari ima jedan poseban ritam, jedan poseban tempo priče i u fokusu te priče je i defokusiranost savremenog čoveka. Vi ga na ovaj način provocirate da se on drugačije fokusira na neki svet koji mu vi nudite. A da li je moguće knjigama nekako vratiti ili zadržati tu moć pažnje? Sigurno da jeste i puno ljudi radi na tome. Ja mislim, armija izdavača i pisaca pokušava da piše i dalje nešto što je zanimljivo i što vredi čitati. Ili što može da nekom čoveku pomogne ako pročita tako neko štivo ili da ga zabavi i razonodi u krajnjoj liniji, nasmeje. Ali, da, ne znam, ali opet svako treba da nađe neki svoj način. Moj način je ovakav bio, malo je eksperimentalan, ali smatram da sam u tom smislu neki daleki naslednik nekog, ne znam, praromana, onih Rablea i Cervantesa. Oni su bili tako, kad su se oni pojavili, možemo samo da zamislimo kako je to čudo bilo i koliko je izazvalo i
a jeste izazivalo i ovaj kao da je bilo interaktivnije nego danas. Pa da, i onda vremenom se taj, ako pričamo sad samo o romanu, onda se on nekako i kanonizovao, pa se podelio u neke razne grupe, varijante, ali ono što ja pišem pokušava da imam makar nekakvu komunikaciju sa tim praromanima, u smislu da je, ajde, mi smo sad zadali neki sistem koji važi samo ovde i mi ćemo da ga sad izguramo nekako. I u stvari najteže je u mom pisanju da nađem taj sistem, da nekako pomerim ga u taj njegov svet i onda možemo da funkcioniše na taj način nekako. I to je naravno onda, to je, znači, bežim, nije da bežim, ali tu onda ne možemo da govorimo o nekom žanru, o nečemu što je danas popularno, da se tako izdeli jer se možda lakše prodaju takve knjige. Ja mogu da samo kradem od žanrova i da ih onako ubacujem, ali ću uvijek da izneverim žanru. I uvijek ću da izneverim u tom pisanju bilo kakav neki jako strog sistem. Već sad sve ovo što ste napisali ili komponovali ili nacrtali, nadrasta i vas i vreme u kojem je nastalo, u kojoj meri. Ne znam, nisam baš siguran, ali dobro. Mislim da će svakako ostati duže od nas, evo, u ovom trenutku. I u kojoj meri vas hvata nekakav nemir ili strah od te odgovornosti da to ostaje stalno? I sami ste na jednom mestu rekli, sa pesmom je mnogo lakše nego, pa mislim, baš parafraza. Sa pesmom je mnogo lakše nego sa ljudima, ali ima jednu nezgodnu osobinu, ona ne umire. Da, to je... Da li je to taj neki odnos prema toj odgovornosti? Da, pa eto, mi smo kao neka generacija ljudi koji živi u ovom vremenu, pa nešto radimo i sad sve. Možda ostane, možda ne. Možda ne bude moglo da komunicira više sa narednim generacijama, jer se opet sve tako brzo menja. Tako da nema tu nikakvih garancija, prosto kako je, tako je. Dobro je što ne može da umre sa nama. Možda neko bude iskopao, ne znam, posle 50-100 godina, pa kaže, ovo je neki, baš pod jedan kao, ajde, zanimljiv dokument vremena, a drugo kao, baš je čaknut bio ovaj čovjek, ajde vidimo šta još je on radio. Ali to je u redu. Mislim, zato što i mene to zanima, ne znam, volim tako da upoznajem možda i te autore tih prošlih vremena knjiga, da, koji su ranije bili, kako su oni živjeli. Uvijek je to neki ceo paket i uvijek je to u stvari najuzbudljive, zato što onda su to opet neki živi ljudi koji su to pravili. A ne neka samo industrija koja štancuje razne neke stvari, da. Knjiga u vašem životu, šta ona znači vama od uvek? Pa, volim knjige, volao sam uvek da ih čitam. Jedno vreme sam baš bio onako fanatični čitalac u osnovnoj školi i u srednjoj. Šta je to tada bilo? Pa, da, čitao sam, bila je neka učlanjivanje u neku tu školsku biblioteku u osnovnoj školi i to je meni uspelo da se nekako me učlanim i čitali smo. Pa sve živo što je bilo za tu dečju literaturu, oni Žil Vernovi i razne Robinzoni, Krusovi i slično. Markovi Tvenovi. Da, i Markovi Tvenovi naročito, kojeg jako volim i dan danas.
A onda posle, šta znam, čitao sam jedno vreme naučnu fantastiku. Čitao sam sve u ona lektira školska, to sam uglavnom bio, odradio sve, nisam preskakao knjige. Mada su mi neke malo onako, neke sam lakše čitao, neke teže, ali dobro. I onda posle toga sam počeo tako svašta čitam. Smatram da čoveku, ako ima taj senzibilitet čitaoca, uvek dođe prava knjiga u pravo vreme pod ruke. Sad sam u nekoj fazi kad se malo mučim dok čitam, zato što opet kad vidim neku knjigu koja je tako... Sad imam jedan problem s jednom knjigom koju čitam koja je bez sumnje zanimljiva i pisac je generacijski blizak meni i sve, i tema je dobra. Ali mi se čini da je on opet pisao ono što smo ranije pričali, da je nekako stavlja mene u neku poziciju poslušnog čitaoca. I sad on je i duhovit i sve je super, ali nekako nemam taj drive. Više bih volao da nađem neku knjigu koja bi me malo isprovocirala ili tako nešto. E pa dobro, pominjali smo ovo vreme defokusiranosti. Kako čitate danas? Pa, čitam u gradskom prevozu. Ne računajući te koji prave od vas baš pasivnog čitaoca. Ne, čitam. Mislim da je došlo neko onako vreme borbe za čitanje, jer je dan kratak. I onda čitam u gradskom prevozu. Čak imam tu neku doktrinu da, pošto ne živim baš blizu posla svog, jer sam, kad idem na posao, onda moram da idem jedno 45 minuta, možda nekad i sat vremena autobusom na posao. Onda je to pravo vreme tih sat vremena do posla i nazad kad mogu da čitam na miru. Naravno, ako nađem mesto i tako, onda moram da se guram tamo, da se laktam, da puste čitaoca na miru da čita. Ali smatram da upravo ti ljudi, nisam jedini, onako malo gledam ljude po prevozu i upravo ti ljudi koji čitaju po prevozu mi deluju nekako onako baš zanimljivo i super. Tako da, eto, može se, uvijek može da se čita. I dobro, ako biste se složili sa naslovom ove emisije, ostavi sve i čitaj. Šta biste vi rekli, zbog čega vredi ostaviti sve i uzeti baš to u ruke i čitati? Pa ne znam, možda i ne vredi, šalim se. Pa ne znam, da. Apsolutno je to iracionalno, ne znam. Možda i ne vredi, možda smo svi izgubili sve svoje vreme koje smo mogli nekako drugačije da upotrebimo na čitanje. Sad se šalim, ali opet verujem. Ali ne znam, da. Opet... na svakom, meni prija zato što eto, ubaci neku novu ideju u glavu pa onda se tako krčka, pa onda od nje nešto bude postaje i tako. Koja bi knjiga bila? Ja ću da preporučim vaše knjige od prve do poslednje, a poslednje je u nizu trenutno, a šta biste vi? Pa evo, šta bi ja preporučio? Osim svoje knjige. Pa ne, baš evo kao šta čitam u zadnje vreme. Sad ja sam da najviše čitam nešto što je naj... zabašuženije u ovom današnjem dobu. Zapravo čitam savremenu poeziju savremenih pesnika koji sad danas žive i koje sam neke upoznao, neke bolje, neke manje. Tako da bih svima preporučio, moj omiljeni trenutno pisac je Uroš Kotlajić, koji ima jednu ediciju koja zove Kaše, i to su kaširana izdanja, onako ručno pravljena najčešće, i on je napisao jednu knjigu koja je upravo ono što volim u pisanju. To je jedna knjiga koja nema korice, nema naslov, nego samo je tekst. I onda je na svakom izazov da uđe u to što je on napisao, ali smatram da to je jedna od najboljih stvari koje sam čitao ovako u srpskoj književnosti i literaturi u zadnje vreme, i generalno taj jedan njegov napor mi se jako, jako dopao. I onda, recimo, čitam poeziju Ana Marije Grbić, koja je objavila sad za Lom novu zbirku pesama. Tu je i Marko Tomaš, koji mi je prijatelj i njegove. Tako da ima svašta, ima cijela jedna ta scena pesnika. Koja nije toliko vidljiva, pa da, nije vidljiva medijski, nema veze, ali opet meni to prija da čitam. Recimo, to mi nije prevara, to mi je okej. Oni nešto tu pokušavaju, rade i dobri su, super su, nekako pa s toga ostane nešto. Dobro. Da, da. There are
my house. There are broken things in my house. Some are twisted, some are cracked, some been bended till they snapped. There are broken things in here. There are broken things in here. Things in pieces, things in knots, things that crumble in tiny parts.